Ništa me ne pitaj. Šta je bilo? Ali samo da znaš da sam ja krenuo na Sad ću te vreme. krenuti u školi. Sad samo da vidim da li je sve čisto i zadivno. Kako me bole kolena. Samo krice, nema nikog, nema. Kako me bole kolena. Šta se desilo? Pa ništa me ne pitaj. I kažem ti, krenuo sam na vreme. Biciklom? Pa naravno biciklom. Ali, Znam da uvijek ima neko ali, Da. slušaj šta se desi. Šta se desilo? Ja sam išao nizbrdo. I bio sam se malo uplašao, ali jako sam stegao po vernalu. I onda sam video ježa bocka na stazi. I ja sam stisnuo prednju kočnicu i ja